Ovo emisiju nećemo početi sa dobar dan, dobro večer, dobro jutro, zato što je, nažalost, vesti su loše. Kada neko umre u našoj tradiciji ili kada se izjavlja saopštenje, ne kaže se dobar dan, kako se poznajete, odnosno kada dođete da izjavite saopštenje. Evo, ovim putem ja mislim da ja bih izjavio saopštenje celom srpskom narodu, pogotovo saborcima i ratnicima koji su ratovali sa našim herojem i komandantom 549. generalom Božidarom Delićem. Nažalost, eto, stalo je srce velikog ratnika, stalo je srce, ono što je on meni u razgovoru rekao, NATO nije uspio da me ubije, Amerikanci nisu uspili da me ubiju, onda evo, ubijaju me sada polako. Nažalost, on je samo jedna od miliona žrtava koje ćemo mi da platimo i koje plaćamo i dan danas kao posljedica agresije NATO 99. godine. Stepen dečije leukemije je toliki da se više o tome ne priča. Ljudi umiru od tumora, ljudi masovno umiru od tumora, to je genocid koji su naši prijatelji sa zapada radili nad nama. Tako da, šta da kažem, otišao je jedan od velikih ratnika, otišao je herojski komandant. Šta god si pričalo, a svašta si pričao, slušat ćete ovih dana, neko će da se pravi pametan, evo ovaj ustaša koga smo spomenuli u emisijama ranije, on prvi će da viče da je on jedna baba, da je ovo, da je on, ali to je jednostavno odnos kakav mi imamo prema našim ratnicima, nije samo sada. To je uvijek bilo kroz istoriju, pa i onaj crni oni zlikovci su otpustili i penzionisali i Mišića i Stepu i sve te velike generale kasnije Vojvode, pa onda kad je zagustilo vratili su ih nazad jer su oni mogli da brane zemlju. To je jednostavno u našoj tradiciji da ratnike ne poštujemo, Bogu hvala ratnika uvijek imamo mladosti, snage i krvi koja je spremna da se žrtvuje za otadžbinu. Ali, nažalost, nešto prečesto se to nama dešava. Tako da, ja ne bih htio da se obazirem na sve te likove koje će to da pričaju, jer samo kod nas, kao što se danas pljuje i general Pavković, pa ne znam, general Zarević, i tako dalje, general Živanović, evo i general Delić, samo kod nas, mi naše vojnike, naše pobednike, naše predvodnike, pljujemo i omalovažavamo. U svakoj normalnoj zemlji oni bi bili ličnosti dostojne poštovanja koje bi jednostavno imali pravo na sve moguće počasti i sve moguće zasluge. Eto, samo kod nas jednostavno o njima će se pričati takve ružne stvari, ali opet kažem, saučešće Srbiji, ostali smo bez jednog od velikih oficira, velikih generala i jednog od onih koje mogu da nam pomogne svojim iskustvom u danima koji dolaze. Pa ja bi sad ponovio, ne znam šta ti kažem ovo što si ti rekao samo na drugi način, ja bi rekao jedan stih velikog Jovana Dučića koji kaže: blagoslovena je samo ona zemlja iz koje su deca zarađali mač iskopala. I eto, iz tog teksta se vidi koliko je ta ratnička tradicija duboka u našoj tradiciji. Znači, samo tamo gde je mač, jel tako, zarađen bio i gde je bila vojska, tu je zemlja blagoslovena. I mi tu tradiciju sad da ne idemo u neka davna vremena, ali imaš iz onih vremena kada su Rimljani tvrdili da su najbolji vojnici koji postoje u Rimskom carstvu u Ilirskom kraju, da kažem kako su oni to nazvali, i da su odakle opet rekrutovani najbolji članovi rimskih legija, pa da idemo posle i u srednji vek i ustanike naše i ustanike u, da kažemo, i u staroj Srbiji, četnike i u Crnoj Gori koji su se borili i u Hercegovini i šumadijske ustanike i vojvođanske ustanike. Mi imamo stvarno jednu izuzetnu tradiciju vojničku, da ne govorimo sad o Prvom svjetskom ratu i vojvodama naši. I
Pokojni general je bio najlepši, da kažem, nekako nastavljač te tradicije tih najvećih vojnika koji smo imali. I onda, što ti kažeš, šta se setimo, nekako sad različito ljudi reaguju na istu vest, i ja i ti, neko treći i četvrti. Međutim, ja opet osjetim neku ljutnju, nekako kad je on umro, zato kad vidimo koliko smo te ljude kao država, ne kažemo kao pojedinci, malo cenili i koliko smo im malo poštovanja dali na odnosu ono što oni zaslužuju, šta su ono radili, šta su učinili za ovu zemlju. Mene isto tako pogađa, na primjer, ajde da nekog, ne daj bolje u ovom trenutku sada ne kritikujemo nekog, nego da govorimo o ovome čoveku koji je heroj bio srpski, ali kad vidiš ti šta je doživjela ta srpska vojska u današnjim vremenima, da ti pogledaš, o tome smo ranije i govorili, da pored evo ovih sve koji su pomenuli, pa i Delića, pazi, Delić je umro je li tako, u 67. godini, Bože me oprosti, to se u današnjim vremenima smatra skoro za najbolje vreme za nekog, iako je on jadnik bio bolestan, evo ti predsjednici i Kine i Rusije i Amerike prešli 75 ili 80, znači on je, da je Bog dao mu zdravlja, bio čak, može se reći, i u najboljim godinama da bude ministar vojni i da vodi ovu našu vojsku. I kad pomisliš sada tragediju, samo da ne davim tu, ali samo imena da im kažem, da smo mi četiri zadnja vojna ministra imali, Šuntanovca, ovog Aleksandra, Vučića, Vulina i sad ovoga Stefanović. Zamisli te likove, razumeš, nekog, na primjer, sramotno je, pazi, da ih porediš, na primjer, Vulina, čoveka, dezertera, ludog, kretena jednog sa jednom izdankom srpske vojničke istorije, kao što je bio general Delić. I s druge strane, kad pogledaš u normalnim državama gde mi, nažalost, nikako ne spadamo, znaš, ako postoji neka država, ta država gleda, ako je normalna, gledaj ti šta rade, ne znam, ili Englezi, ili Izraelci, ili ne znam koji, Rusi, Amerikanci, oni ipak gledaju da i u vojsci, ali svuda, najbolje kadrove koje imaju iskoriste da što više daju toj državi. Tako je tu svuda. Dok mi imamo neku kontra stvar da one najbolje kadrove praktično uništavamo, a one najgore nekom negativnom selekcijom dovodimo na neka mesta. I eto, meni je palo na pamet sada kad gledamo pokojnog Delića i kad samo uzmeš onako pa pogledaš njegovu biografiju. Od školskih dana, vojničkih, do tome gde je sve bio, od ranih dana do kasnijih, na kojim mestima, kroz koje bitke je prošao, šta je sve prošlo u životu, pa pomisliš da li je moguće da čoveka taj kadar, kako bi rekao, ne znam drugačije da kažeš, da ova naša država nije mogla da iskoristi za nas sve, za bolji svih život nas. I po meni, izvini što tako razmišljam, ali po meni on, da je bilo neke pameti, da smo neka država, on je po meni trebao da bude ili ministar vojni, ili je trebao da bude po meni čak i bolja stvar, da ono što smo ja i ti si mi više puta pričao o tome, jer si ti bio u kontaktu daleko više od mene sa ovim svim vojnim veteranima, ne samo generalima, nego i vojnicima koji su se borili i na Kosovu i u Bosni i u Ukrajini ili ne znam gde. I tragedija je da mi u Srbiji, vojničkoj zemlji, nemamo ozbiljnu, ja ne znam da li uopšte imamo, razumeš, ali ozbiljnu organizaciju ratnih vojnih veterana. Takve organizacije u svim normalnim zemljama postoje, naročito u zemljama sa vojničkom tradicijom.
i takva organizacija neverovatno nedostaje ovoj zemlji. I po meni, znaš, gledam u državama gde sam živeo, da je bilo sreće da imamo ozbiljnu organizaciju ratnih vojnih veterana, čini mi se da bi pokojni Delić tu bio najbolji ličnost sa svojom, kakav jeste i kao čovek i kao ratnik, da bude, kako bi ti rekao, vodeći u toj organizaciji, i onda bi ta organizacija mogla da ima ozbiljan uticaj na dešavanja svakodnevna u ovom našem društvu. Ali eto, tako nije se desilo. Mi smo ranije i govorili o tome, ja i ti, više puta, kako mi imamo tragično u istoriji, što se nažalost i na generalu Deliću pokazuje, tragično nepoštovanje naših junaka, gde je najgori bio naravno na dnu dna regent Aleksandar, da mu ime ne pominjemo, koliko je on pokazivo ne da nepoštovanje, nego nešto suprotno od poštovanja onih ljudi koji su borili se u ratu. Nažalost, pazi, sad kad pomisliš, daleko bilo od tih svih, sad se ispostavi da je jedino Broz kao komunista imao poštovanje i nagradio one njegove sve koji su s njim bili i dao im i stanove i tako dalje. Možda, pazi, zato što i on prošao te vojne škole, ako ih je prošao u Austriji, i on je pucao negde, pa je valjda imao neko poštovanje za tog vojnika koji je išao ili po šumama ili po rovovima, ali ovi ostali, nažalost, nikako nisu. I eto, to meni prvo pada na pamet, da mi je žao da taj čovjek nije doživeo za svog života ono poštovanje koje je zaslužio. I sasvim druga tema, da sad se ne gubimo u tome i da ne pričamo mnogo, ti si mi obećao da ćeš ti da pripremiš na osnovu mnogih intervjua i zapisa, koji imaš jedan lep program koji će da bude o pokojnom generalu, ali opet to je sad posebna priča, odvojena od ovoga, je to što smo mi, što je i on umro ipak kao žrtva bombardovanja, verovatno osiromašenim uranijom ili ko zna čime, šta su nas gađali i s čemu, i kad vidiš koliko je tih naših i vojnika i generala sa ove naše strane umrlo od razno raznih tumora i raka, kad vidiš koliko je italijanskih tamo, znaš one podatke, vojnika se razbolilo, a koji su bili daleko manje izloženi uranijumom nego ovi naši. I onda vidiš da je to bombardovanje Srbije NATO pakta jedan zločin na zločinima. Zločina zločinima, jer je praktično ne samo da su nas ajde bombardovali, pa da kažeš bombardovanje, neko su nam zatrovali zemlju ovu, ja ne znam, znaš li sam da naučnici kažu koliki je poluraspad tih uranijuma i koliko to sad ulazi u zemlju i vodu, i ko zna, mislim, koja će generacija još da ima posledice od tog strašnog zločina. I eto, nažalost, evo imamo i generala koji je po meni, ajde sada ne znam da li to naučno možda se dokaže, ali nije to više nikom ni bitno, ali ja sam ubeđen da niko ne može da me ne ubedi da je on žrtva tog bombardovanja osiromašnim uranijom. I ko zna, kažemo, možemo samo mašta da nam radi šta će još da nam se desi. Ja mislim čak i ovi što su nas bombardovali da ne znaju koje će da budu posledice. Verovatno oni to sad ispituju da znaju, da smo im bili i neki kako bi rekao, poligon za ispitivanje sa tim bombardovanjima, daleko bilo. I onda ono što možemo da uradimo, što su Japanci uradili, pazi, kod Japanaca, kad poredimo nas, ajde da ne poredim, ali ja sam znao, meni je bivša supruga studirala japanski jezik, ja bio u Japanu 3 meseca sa njom i znam taj narod jako dobro. Ko njima je ukorenjeno, pazi, oni u genima, pazi, imaju to, iako možda ne izgleda to ovako kad gledaš ili mi to i nije nas briga, ali oni imaju ukorenjen taj zločin koji im je napravljen u Hirošimi
i Nagasakiju i kako god gledaš to, to nikada taj narod japanski neće da zaboravi, to je njima usađeno, pazi od njih, usađeno to kao zločin nad zločinima, iako se to možda i ne primećuje. I mi kao narod, pazi, to isto moramo da uradimo. Mi kao narod to isto moramo da uradimo, da ostavimo deci i pokoljenjima ovaj amanet, kako bi rekao, zavet naš, da ne zaborave to. Da ne zaborave taj zločin nad zločinima koji isti kao ovaj i u Hirošimi ili Nagasakiju ili Drezdenu ili ne znam gde, gde su ovi divljaci ubijali lokalno stanovništvo, nažalost u ovom slučaju nas. To ne smemo nikad da zaboravimo, taj zločin i evo i tragična smrt eto u 67. godini našeg generala samo nas na to podsjeća. I šta drugo da kažem ja, ovaj, da, nego nek mu je laka crna zemlja i nek mu Bog da rajsko naselje koje je zaslužio svojim životom, veći pomoć među živima. I ja se nadam da će se naći neko pametan sigurno jednog dana, danas, sutra ili za 10 ili godina bar, da bar jedna ulica u ovom gradu, Beogradu ili nekom drugom gradu, ili da mu negde spomenik napravimo, zaslužio je najmanje toliko. Naravno da je zaslužio i ja bih samo da dodam da ti si spomenuo, ali ne smemo da zaboravimo, nije general nažalost jedina žrtva NATO bombardovanja, mnogi vojnici, mnogi oficiri, podoficiri su takođe u proteklih nekoliko godina stradali. Eto, general imao sreću pa je imao podršku u Rusiji da se operiše i da se tamo leči, to mu je značajno produžilo život, ali jednostavno mnogi drugi nažalost nisu. Naši momci, tada momci, sada ljudi, ili tako, heroji koji su nas branili 99. godine, ne mogu reći svi, ali veliki broj njih je nažalost ovaj koji je bio tamo i koji je pogotovo na Paštriku gde su bili izloženi avionskom tundelovanju i bombardovanju i jednostavno bestijalnom iživljavanju tih NATO zlikovaca, oni su eto većina, veliki deo njih je nažalost osjećao posljedice, jedan dobar deo njih je eto preminuo. Nije jedini, opet kažem, mislim da nije poenta u ulici. Ostaće sećanje, ostao je general Konjikovac, zajedno sa njim se borio na Paštriku i koji su bio u prvim redovima i odradio sjajan posao, znači oni su osnovali druženje 549. i oni se brinu koliko toliko i koliko je u njihovoj moći o momcima koji su bili sa njima. Njegovo delo će nastaviti da živi sigurno i ostaće. Ja mislim da će se ono izboriti da se dobije ta ulica koju ti pričaš, ali ja mislim da bi mi trebali da promenimo stav prema našim ratnicima. Još jedan divan čovek koji je bio u Hagu, to je general Lazarević, na osluženju još uvek i general Pavković, velikog generala Mladića, kasabe sada i življavaju se tamo starim i bolesnim čovekom, ono je tuga za videti šta se radi. Mislim da ono što treba da uradimo, treba da se promeni odnos, naš odnos prema našim ratnicima. Jer jednostavno, ako tako nastavimo, plašim se da u nekim sukobima koji dolaze nećemo imati niko ko će hteti da se bori, jer zna da će posle toga država da ga izda i da jednostavno završi tako ružno. Zato kažem, eto, apel sa naše strane, za kraj, da ipak se svim tim ljudima da dužno poštovanje, da država počne se brine objektivno o njima i naravno postoji dosta udruženja, sad to je neka druga priča, ratničkih, to što si spomenuo, to je sad neka druga priča, nažalost uvek ima i nekih manipulacija, mnogi dobri ljudi su tu izmanipulisani. Eto, jedna stvar, evo, da pohvalimo, da ne kažu da stalno kudimo vlast, to je da se ova vlast malo i nešto bolje brine o njima, to je, eto, da kažemo, jedna od milijuna stvari koji su radili, eto, radili su jednu dobru stvar,
može i više, može i bolje. I opet kažem, svakog ono što je Broz radio, on je bio nemački đak i on je znao da je to stvari sila koja će ga držati na vlasti. On je čak i dao priznanje ratnicima koji je ratovao Soluncima, ali tako. Oni su imali određene beneficije u Titovoj Jugoslaviji. On je znao da prosto mora, Napoleon nas je naučio prvi, da prosto ti moraš da se brineš o svojim ratnicima, jer jednostavno svaka država to na njima počiva. Oni su garant toga da jednostavno će ta država nastaviti da živi i da funkcioniše kako treba. Eto, opet kažem, saučešće prvenstveno porodici generala Delića, saučešće cijeloj Srbiji, saučešće svim njegovim saborcima kojima je on bio, i često sam u razgovoru sa njima govorili za njega da je majka. Meni je zaista žao, eto, trebalo je da je, eto, da se desilo da je general preživio, da je opet malo ojačao, uradili bismo neku priču sa njim ponovo, ali evo, nije nam se dalo. U svakom slučaju bilo bi veliko čast i zadovoljstvo što sam mogao da upoznam i bio prilici da upoznam generala Delića, da malo popričam sa njim i da jednostavno vidim kakav je to čovek i da shvatim da smo tada bili u dobrim rukama. Plašim se u kakvim smo rukama sada i jednostavno opet kažem još jednom iskreno saučešće i šta drugo da kažem, generalno ovakva crna zemlja Srbiji, nadamo se da ćemo moći nekako da smognemo snage i da izrodimo još sinova i još sokolova koji će braniti ovu zemlju od neprijatelja koji dolaze i kojih je, plašim se, sve više i više.